Biti privatni preduzetnik u današnje vreme nije lako. Brojni su izazovi sa kojima se preduzetnici susreću na putu poslovnog uspeha, nekada i sam opstanak, veliki uspeh u aktuelnim ekonomskim i socijalnim prilikama. Međutim, u skladu sa najnovijim trendovima na tržištu, mnogi se opredeljuju da nakon završetka školovanja svoju šansu potraže pokretanjem sopstvenog posla. I u školama se učenici i studenti danas motivišu i obrazuju kako bi mogli da neku svoju ideju pretoče u posao od koga će živeti. Sve veći broj mladih se opredeljuje da uplovi u preduzetničke vode. Moj neki plan je da krenem tim putem, znači da ovde postoje realno šanse da se nadogradimo veštinama, IT veštinama i da u nekom smeru možda programiranje ili nešto slično da pokušam sa tim. Naravno, ovde u školi uz neke druge predmete prepoznao sam i neki, ajde, možemo reći, preduzetnički duh i imam neki i cilj i plan kako bi to mogao da realizujem za neko sopstveno mikropreduzeće koje bi otvorio. Sad sve vidjet ćemo, tu ima mnogo faktora. Tokom školovanja na Viposu naučio sam, to jest shvatio sam i da ima dosta šansi da se čovjek zaposli samo sa Viposom, jer mi smo dosta naučili iz praktičnog nekog dela, jer smo posjećivali razne firme kao što su Bosis, Carnex, također radimo dosta zadataka koji nas uče nekim takve praktičnim stvarima koje možemo primenimo sutra u poslovanju. Jer mi se na Viposu dosta i školujemo da bi sutra neki od nas mogli da budu preduzetnici, odnosno da bi sami mogli neke svoje firme da pokrenu neke svoje poslove. Mnogi se još u srednjoj školi opredeljuju za sopstveni biznis ili se školuju kako bi nasledili porodični i unapredili ga. U pitanju posla planiram da nasledim od oca firmu koja se bavi osiguranjem i da završim osiguranje. Naravno, dosta potrebno je praktičan rad i znanje i veština. Planiram da upišem ekonomski fakultet i mislim da ovo znanje i što učimo u srednjoj školi da će mi dosta pomoći za kasnije i za fakultet. Svi oni koji se opredele da pokrenu sopstveni posao su heroji. Oni razmišljaju tako što najpre osluškuju tržište. Šta je to gde ima prostora za posao i u kojoj oblasti će u budućnosti trebati više kadra? Skoro sam tek čuo da je vlada posebno će subvencionisati i pomoći studente koji se upravo bave ovim smerovima koji sam i ja upisao, znači informatika. Takvi kadrovi, ne mogu sada kažem da su više potrebni nego neki drugi, ali jednostavno tržište i tražnja za takvim kadrovima je u sada i u budućnosti će biti još veća nego za nekim drugim. Škola planira da krene u neki vid dualnog obrazovanja, odnosno profilisanog obrazovanja, gde će budući studenti koji imaju ambicije da zaposlu neki sopstveni biznis biti odvajani u posebne grupe i sa njima će se raditi bukvalno više tog praktičnog dela, kako će oni moći da pokrenu taj biznis, kakvi su ti izvori iz kojih oni mogu da prikupe određena sredstva. Tako da meni je na neki način žao što ja nisam prisustvovao tome, ali mi je drago zato što će neke buduće kolege imati šansu se dodatno obuče za tako nešto. Znači, moj, ajde da kažemo, konačan odgovor je da više treba se okrenuti toj strani informatike, jer jednostavno tako tržište nalaže. Mora se gledati šta se traži u privredi. Mislim da je to neko usmerenje kojim bi škola trebala krenuti, iako je ovo poslovna škola. Potrebe tržišta su prepoznali brojne obrazovne ustanove, pa kroz sistem obrazovanja pripremaju učenike da po završetku škole poseduju veštine i sposobnosti sa kojima mogu da nastupe na tržištu rada. Bilo kod poslodavaca, bilo da se opredele za sopstveni posao. Pa poljoprivredna škola je, ja mislim, prepoznatljiva po tome da već deceniju i po izuzetne napore ulaže da poboljša nivo kvaliteta, prvenstveno praktične, naravno i teoretske, ali prvenstveno praktične nastave. Mislim da smo u mnogome tu i uspeli, kako u našim radionicama i na našoj školskoj ekonomiji, tako i saradnjom sa našim partnerima, sa klanicama, sa preduzećima, trgovinskim lancima,
kod kojih naši učenici odlaze na praksu. Šta je naš cilj? Naš cilj je da ih prvo naučimo teoretskim znanjima, zatim da steknu određene veštine kod nas u školi, u našim radionicama, a zatim kod naših partnera u klanicama, u prodajnim objektima, trgovinskim lancima i tako dalje, da praktično oni vežbaju tu i da uče, odnosno da stiču ta praktična znanja u preduzećima, znači na radnim uslovima koji će biti približni ili tako reći istovetni uslovima kada se budu zaposlili. Znači u čemu je razlika između učenika koji je na praktičnoj nastavi u klanici i radnika u klanici? Pa zato što učenik uči, jel tako, taj deo i nije odgovoran za proizvodni proces, ali za 3 godine ili 2 godine koliko odlazi na praktičnu nastavu, praktično za njega nema tajni. Naravno da je potrebno i posle završetka škole i odlaska u preduzeće i zaposlenja, neophodno je da učenik u određenom periodu bude uveden u posao na nekim novim radnim mjestima ili da bude obučen za određene specifičnosti u tom poslu, ali siguran sam da posjeduje dovoljno znanja, umeća i veština, kako mi to kažemo, kompetencija, da može da nastavi normalno da radi. Jer je upravo na tim poslovima i vežbao, odnosno odrađivao praktičnu nastavu i sticao ta praktična znanja. U Nacionalnoj službi za zapošljavanje ističu da se sve veći broj ljudi koji su ostali bez posla, kao i mladi koji tek treba da pronađu svoje mjesto na tržištu, opredeljuju za pokretanje sopstvenog posla i koriste programe za samozapošljavanje. Moj lični stav je da bi to trebalo malo da ta sredstva budu značajnija. Nekada su bili start-up krediti, sada ih nema. Ovo su sredstva koja su bespovratna. Naravno, ukoliko se ispune određeni uslovi, ukoliko određen period se bavite tom djelatnošću, uplaćujete poreze i doprinose, ukoliko to uradite, ta sredstva su bespovratna, ukoliko vi dobijete pare, pa ne plaćate poreze i doprinose, normalno morate ih vratiti, ali znači u osnovi ta sredstva su bespovratna, za njih ima velikog interesa. Mi uvek ono što dobijemo od grada i što dobijemo od Republike, mi imamo veće interesovanje nego što imamo raspoložena sredstva, pa onda smo recimo u decembru mjesecu ove godine dodatno dobili ona sredstva koja nisu iskorišćena u Republici, pre svega u Vojvodini, jer Vojvodina ima 3 izvora, ima lokalni, ima pokrajinski, ima republički i prvi i drugi izvor su značajno veći nego republički i onda taj novac koji nije raspoređen uglavnom u Vojvodini ili u nekim nerazvijenim područjima vraća se na nivo centrale i onda mi apliciramo, tražimo i jednostavno i naš menadžment želi sva ta sredstva koje smo dobili od ministarstva da rasporedi, jer smisao u tome. Naša filijala